Dobar dan majstori moji, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo u saradnji sa firmom Gama Alati koji su zvanični distributer i uvoznik TUF Bilta za Srbiju da uradimo recenziju ovih dva para nogara. Ko prati kanal video je da sam već najavio odavno ove C550, međutim dogovorili smo se bili sa Gama Alatima, odnosno ja sam se dogovorio sa njima da sačekamo da stigne iz uvoza C700 model, zbog toga što ovaj model je dosta jači, pa da vam pokažem i jedan i drugi. C550 ima nosivost pojedinačne nogare od 498 kg. Znači, dva komada kada stavite i neku recimo ploču na njih, nosivost je 998 kg, znači skoro tonu. C700 je još jači model koji pojedinačno nosi 590 kg, a kada se upare dva komada 1180 kg, znači skoro tonu i 200. Uz to pokazat ću vam još i ove TUF Bilt Gel Fix, znači štitnike za kolena, kad se radi parket, kad se radi keramika, kad se rade takve stvari, vrhunska stvar. Nadam se da će vam biti interesantan video, uživajte. Nogare dolaze u pakovanjima od po dva komada, što ovde možemo i vidjeti, two pack, vidite, to ne kupuju se i ne prodaju se na po jedan komad, znači isključivo u paru. Ono što je specifično za njih da imaju jedne i druge ove slotove ovde gde možete ubaciti štafne. Model C550 podržava štafnu od 45 x 95 mm, dok model C700 podržava 48 x 98 mm i 92 x 98 mm. Znači možete ubaciti pa napraviti faktički radni sto od ova dva komada. TUF Bilt naravno ima 2 godine garancije u Srbiji, a to se može putem sajta produžiti na 25 godina. Tako da što se tiče garancije nemate nikakvih problema. Evo, raspakovao sam ove nogare. Ono što hoću vam kažem pre nego što krenemo dalje sa recenzijom, da u Gama Alatima kada kupujete TUF Bilt alate, bilo šta od TUF Bilta, ukucate Zona na check-outu, imate 7% popusta do kraja 2025. godine. E sad, raspakovao sam nogare, ono što mogu odmah da vam kažem da je metalna konstrukcija, da je sve izuzetno čvrsto i jako, robusno izgledaju, estetski su mnogo lepe. Ovaj model C550, jedan komad je težine negde oko 6 kg, dok je C700 težine oko 10,5 kg, znači dosta još robustnije i jače. Ono što treba još da znamo, da oba modela sa gornje strane imaju ovu abrazivnu neklizajuću podlogu, ona je zalepljena tu i ona će omogućiti da vam ne klizaju radni komadi kad budete radili. Oba modela, kao što smo rekli, imaju mogućnost da se od njih napravi radni sto ubacivanjem ovde drvenih štafni. Je sada, ovo je za američki sistem, ovo je njihov napravljen 2x4, mada i 2x4 je nekad bio 2x4 inča, to je trebalo bude 5x10, međutim ovde piše 45 x 90 mm. Ovaj model C700 kod njega može od 2x4, odnosno od 2x4, što će reći od 45 x 90 pa do 90 x 90 mm, ali to ću vam već detaljnije pokazati. Oba modela takođe posjeduju ovu ručku plastičnu na sredini koja se izvuče i lakše je za nošenje, međutim kada završite sa nošenjem ona se vraća ovde i ovo ovde je upušteno lepo, tako da ona neće smetati, znači, prilikom postavljanja bilo kakvih komada na ove noge. Na modelu 700 ovaj ovde prihvat je drugačije izveden. Ovde se nalazi poluga koju povučete i oslobodite ovaj ovde deo i onda možete da izvučete, znači i da proširite ovaj ovde deo gde možete da ubacite sada već i neku gredicu od 9 x 9 cm. Ono što je još interesantno, da možete da koristite 45 x 90 mm ovako uspravno, ali možete i položeno da je koristite tako što ćete ovaj ovde deo izvući. I pritom ne mora da bude uopšte to 90 x 90. Možete vi to
pomeriti pa da bude i nešto manje, znači jednostavno prilagodit će se situaciji i moći ćete da upotrebite različite dimenzije da biste formirali vaš radni sto na gradilištu. Svi ovi elementi su prilično robustni i sve je to onako odrađeno debelo. Debljina, evo ga, 2,5 mm je debljina čelika na ovim ovde delovima, tako da što se tiče robustnosti zaista nemam nikakve zamerke. Ono što je interesantno za model C700 da on ovde ima support za sečenje. Znači, dovoljno je samo ovo da uradite i onda ovde otvarate zapravo još jedno mesto gde možete postaviti dasku da možete lakše seći. E sad, što se tiče postavljanja ovde, rekli smo ovo se otvara i ja ovde imam baš 90 puta 90 jednu gredicu, znači može gredica da se ubaci, zaključa se ovo i dobijate onda prilično stabilnu i jaku radnu površinu, što je super, međutim može i proizvoljno nešto između. E sad, ono što mene interesuje, a što možda interesuje i još recimo bravare, da ovo ovde kada se otvori i postavi ovde, da li može 50 puta 50 recimo da upadne u celu ovu priču, da vidimo. Znači 50 puta 50 kutijasti profil upada, međutim ne biva ravno. Tu bi trebalo da se podmetne nešto. Da vidimo 3 mm i to je to. Znači može da se iskoristi komotno i sa kutijastim profilima 50 puta 50 s tim što mora 3 mm ispod flah da se podmetne da bi ovo ovde bilo u ravni sve. Mnogo dobra stvar, jer zamislite sad koliko znači nekome na terenu kada može da uzme recimo dve cevi od po 3 metra, da ih pruži i da na to i od toga da napravi neku radnu površinu. Znači ozbiljno dobra stvar. E sad, što se tiče rasklapanja ovog modela C550, stvar je krajnje jednostavna. Znači, pritisnete ovaj ovde taster, sa jedne strane, pritisnete ovaj ovde taster sa druge strane. I nogare izađu dole. Ništa prostije, jel tako? Uzmeš nogare lepo ovako i otvoriš. I ovde ovaj stabilizator klikneš, isto to i na drugoj strani. Znači, otvoriš jednu, drugu, klikneš i to je to. I za tili čas nogare postavljene. Što se tiče radne visine, ona iznosi, evo sad ću ja izmeriti, meni nije idealno ravan pod ovde, 73 cm znači. I na ovom modelu C550 ne može da se podešava gore dole, znači nema, to je fiksno. E sad, šta je simpatično kod ovog C550 modela, to je što na nogama on ovde ima ovaj dodatak, koji kad otvoriš, možeš recimo OSB tablu da staviš, pa sad da se zezaš, da je sečeš, da ukrajaš, jel tako, da ti bude zgodnije. Znači, to je jedna funkcija koja je svakako dobrodošla na ovakvom radnom stolu, odnosno na ovim nogarama. Maksimalna nosivost je 36 kg, znači šta god da stavljaš na ta dva dela. Ono što je dobro na ovom modelu su ove ovde papučice, što su odrađene baš ovako. Prvo, veća je površina, drugo što su one gumirane, neka jako tvrda guma je u pitanju, ali je guma, nije plastika, i prilagode se podu. Znači ovde kod mene nije ravan ovaj pod, što se ja mislim i vidi na snimku. Znači ja njih kada spustim, kada ih ovako pritisnem, pogledajte ovo. Evo ga. Znači nema, to je jako, jako stabilno. Znači napred, nazad nema lufta, sa strane, znači malkice, ali to je apsolutno, apsolutno ništa. Znači ovo ima nosivost koliko god hoćete. Mislim, koliko god hoćete, evo ja sa svojih 100 kila sednem na ovo i nikom ništa, jel tako?
tako da jako zgodne. Kad se sklapa, opet mora da se ispoštuje redosled, znači kontra. Idemo sa ove strane, pa onda ovu stranu. Sklapanje, znači uzmemo za ručicu, ovo ovde samo sklopimo ovako i bitno je ovo da se okrene tu. To. Da može ovo jedno u drugo da uđe. I nakon toga se samo sklopi unutra i evo ga. To je jedna strana. Isto tako i druga strana. Znači, ovo, to i ovde je ovo bitno. To uleže tu i ide unutra i gotovo, sklopljen. Što se tiče modela 700, da vidimo kako on funkcioniše. Znači, on je teži, on je oko 10,5 kila, oseti se da je razlika u težini ovako poprilična, ali meni opet nije pretežak. Imamo, znači, ovaj taster ovde, pritisnemo, otvaraju se noge s ove strane. Pritisnemo ovaj taster ovde, otvaraju se noge sa ove strane. Znači, opet ista priča kao i ono, otvaramo ovo ovako i stabilizujemo. Na drugoj strani isto to, znači, otvaramo, stabilizujemo. I to je ta priča. Znači, evo ga. Sad, ovde, ovo je minimalna njegova visina i minimalna visina iznosi, ovo je 64 cm. S tim što ovaj model ima mogućnost podešavanja visine. E sad, podešavanje visine se vrši na ovim ovde polugicama, gde uzmeš ovu polugicu, otvoriš ovako, povučeš nogar i postaviš. Isto to ima i sa zadnje strane. Kad uradiš to sa jedne strane, isto uradiš i sa druge, jel tako? Evo ga. I ovamo. Isto na nogicama dole ima ove stopice sa stabilizatorima, tako da kada sve to postaviš, ovaj je još čvršći i još stabilniji od C550, što je doduše i bilo za očekivati. I njegova maksimalna visina ovde iznosi 82 cm. Sa ove strane isto imate sistem kao na C550, znači gde može ova da se otvori, da se postavi radni komad, jel tako, da se uradi šta treba na njemu i da se ukloni. Što se tiče nosivosti, isto je 36 kg za taj radni komad. A sa ove druge strane, rekli smo, imamo ovaj support ovde, koji se ovako otvara i onda na njega možeš staviti ili dasku, koja ako je dugačka, može ti ovo služiti da je presečeš, jel tako, ili možeš staviti čak i čelični profil, koji će isto da ti tako pridržava. I evo sad otvorio sam ovde oba ova C700, da vidimo kako cela stvar funkcioniše. Znači, kada ih postavite ovako dva komada, vi možete radni komad direktno da spustite odozgo na njih. Znači, šta god da radite, možete spustiti na njih i sada ćete odraditi posao koji treba, jel tako? Samim tim, prilično zgodna jedna priča. Sve to ne kliza, kao što vidite, evo ja sada ovo guram, znači jednostavno ovi abrazivi su prilično grubi i ne dopuštaju da vam kliza radni komad. A sad, ukoliko se ukaže potreba da ovo pretvorite u neki radni sto, to isto je laganica priča. Ukoliko se nešto lagano radi i ako nije velika ploča i tabla, može da se postavi samo ovako preko, pa ćete vi sada ovde raditi. Međutim, ukoliko postoje opterećenja neka, koja su veća, po meni bolja opcija je uzeti i staviti, znači, ovde ili drvo ili metal, šta god već hoćete, jel tako? Znači, ovde ću ja ubaciti ove pločice, stavim kutiju 50-50 i kad stavite ovo preko, znači, dobijate radnu površinu koja je fenomenalna.
Znači ovo, evo gledajte sad. Znači, gledajte. Nema mrdanja nikakvog. Jednostavno, možete opteretiti, možete raditi šta god je potrebno na tome. Cela priča generalno oko ovih stolova je baš u tome, brzo se rasklopi i sklopi. Znači, to, ovo, ova dva čas posla sklapate i idete dalje. I evo stigli smo i do ovih ovde štitnika za kolena. Tough Built ima celu seriju u svom proizvodnom i prodajnom programu ovih štitnika za kolena različitih. Model koji ćemo danas pogledati, radi se o modelu Gel Fit, koje ne ostavljaju nikakve tragove, znači, na podlozi. Bitno je da kad se radi na osetljivim nekim podlogama, da imate takve štitnike za kolena koji neće ostaviti nikakav trag, da ne biste oštetili površinu na kojoj radite. Pritom svi ovi Tough Built štitnici za kolena su dizajnirani tako da ovaj ovde unutra deo, to ćete vidjeti ako budete uzeli u ruke, ja ne znam da li mogu to da dočaram, on je prilično mekan i deluje mi da je udoban. Međutim, ova traka koja ide okolo, ona je recimo dizajnirana tako da vam ne preseca cirkulaciju, jer vi imate neke štitnike za kolena koje kad navučete i sad fiksirate ih oko noge, to, brate, stegne, noge utrnu, ostanu bez cirkulacije, pa ne znaš da li ti je gore da nosiš štitnike ili da radiš bez štitnika. Što se mene tiče, štitnici za kolena su osnovna stvar koju čovek treba da ima, odnosno koju majstor treba da ima, ukoliko se bavi bilo kakvim podopolagačkim poslovima. Bez obzira da li je to polaganje keramičkih pločica, da li je to polaganje laminata, bilo čega, znači gde god se radi na kolenima, moraju da se imaju štitnici. Jednostavno, ne vredi, kolena toliko trpe, ljudi se maltretiraju, pa postavljaju stiropor, pa ne znam šta rade. Sve to okej, ali zašto, brate, ako već imaš te i takve poslove, uzmi nešto da valja. E sad, šta je fora kod ovih Tough Built, izuzev što ne zaustavljaju cirkulaciju, što su podesive, što imaju dobre ove kvalitetne čičak trake, znači ovo nije bez veze nešto stavljeno, ovo su znači vrhunske čičak trake, kao što vidite, cela izrada svega je zaista na top nivou, jer Tough Built je premium brand i tu nema zezanja. Znači, nećete naići da je korišćeno nešto što ne valja. Na ovim štitnicima mogu da se menjaju ove obloge u zavisnosti od namene i u zavisnosti od toga koja je podloga. Tako da vi možete raditi, znači, i sa ovim, možete raditi bez ovoga, možete promeniti podlogu za druge, možete pogledati na sajtu koje postoje sve podloge, imate na Gama Alati, pa pogledajte koje sve imaju i ceo ovaj sistem je dizajniran tako da one mogu da se zamene. Ovo ovde su zapravo kao neki drikeri gde vi možete da otkačite ovu podlogu sa štitnika, evo vidite, ovako, i sad vi možete da koristite ovaj štitnik ovako, ukoliko je podloga takva da vam neće oštetiti štitnike, znači može i ovako da se koristi. I vidite ovde imamo Tough Built Gel Fit KP-G2. A ovaj ovde deo, čak i ukoliko vam se ošteti posle nekog vremena korišćenja, ne morate da kupite opet cele štitnike. Kupite samo ove ovde. Znači, mnogo je dobra priča. Mnogo je dobra priča. Ovo pritom nije lako da puca, fleksibilno je, elastično je, znači odradili su ljudi priču da je to zaista ozbiljno. Tako da, eto, ako se bavite nekim podopolagačkim poslovima, pa imate potrebu da koristite štitnike, znači Tough Built, ja ne znam da li ćete naći bolje, ali ovo je znači vrh. Na ovim Gel Fit štitnicima imate oznake unutar štitnika koji su L i R, left i right.
Znači leva i desna. Sad ću ja to da stavim na kolena, da vidim kako će to da izgleda, pa da vam prenesem svoje utiske, ajde i drugi. Evo ga. Evo vidite kako izgledaju i kako stoje. Ono što stvarno mogu da primetim, tako sam ih podesio da ne spadaju. Znači, nema spadanja, a ovde ne osjećam da me jako pritiskaju. Znači, kao da su ovlaš onako nekako navučeni, vrlo interesantan osjećaj. Znači, skroz udobno deluju. Evo vidite kako izgledaju. E sad, što se tiče nekog utiska na kolenima, kada se hoda, pa ja ću vam reći jednu stvar, odlični. Ja imam Parksideove gel, ove štitnike za kolena i njih koristim kada radim. Razlika je baš velika, ali baš je velika razlika. Znači, ovo je, znate koji je osjećaj? Kao iz juga kada sedneš u Mercedesa. Znači, eto, tolika razlika u udobnosti. Znači, ovo možeš komotno ovako da provodiš vreme i ovo ne žulja apsolutno ništa. Baš su dobri. Ne znam samo koliko dugo vremena će ostati u ovako dobrom osjećaju, da li će se vremenom sabiti pa postati tvrđi, čvršći nekako, ali za sad ovo i za mojih 100 kg, znači jako udobna priča. Jako udobna priča. I evo ljudi, mislim da možemo napravimo zaključak vezano za ove ovde nogare i jedne i druge i za ove štitnike za kolena. Krenut ću od ovog zadnjeg što smo radili, od štitnika za kolena, da bih mogao ih skloniti sa strane. Jednostavno, jako su dobri. Žao mi je što Tough Built nije bio u Srbiji u vreme kada sam ja malo više radio te neke podopolagačke poslove. Inače, ovo je sjajna stvar, zaista. Jer svi smo mi u nekom trenutku podmetali stiropor pod kolena, da ne žulja sve to, pa motali krpe, pa ne znam ni ja šta smo radili pre pojave ovih nekih gel štitnika za kolena. Kažem vam, ja imam moje Parksideove, jednostavno nije to ista kategorija, nije ista kategorija ni cenovno, tako da razumljivo je skroz da bude i razlika u samom osjećaju. Ovo dopada mi se kako su izvedeni i dopada mi se što je to modularni sistem, što mogu da se menjaju samo ovi spoljni deo, ajde nazvaćemo oklop, znači samo oklop može da se zameni ako se podere, a poderaće se pre ili kasnije, tako ne mora da se menja sve zajedno, automatski tokom vremena dolazimo do toga da je isplativa priča skroz, pritom premium izrada, kome treba, nemojte ljudi da se mučite, a razmišljate, dobra priča skroz. A što se tiče ovih nogara, ja kažem vam, u Tough Built uopšte ne sumnjam ni jednog trenutka. Videli ste neke torbice na kanalu što smo radili, koje su odlične, radit ćemo ih, nadam se, još. Videli ste kofere Tough Built, koji su vrhunski sistem, znači kofera, od izrade do inženjeringa, do svega, jednostavno odrađeno sve kako treba. I evo sa ove nogare. U principu, koje mi se više sviđaju, vrlo je jasno, što se mene tiče, meni su C700 bomba. Odrađene baš kako treba, skroz dobra priča. C550 isto su jako dobre, međutim, nemate ovde ovo podešavanje sa strane,
a one su dobre jer su laganije, ali ono što u principu meni najviše smeta kod C550 je nemogućnost štelovanja visine. Jer neki put postavite mašinu, recimo da sečete, tipa ja postavim svoj ger, jel tako, za metal ili nebitno ako ćete za drvo, ali ajde, ja malo češće to sa metalom radim, postavim ger za metal i sa profil je dugačak 6 metara, ja sa druge strane uzmem i postavim neki jarac koji mi pridržava, jel tako, taj profil da bih mogao da ga lagodno sečem. Tu mi je bitno da imam podešavanje visine. E sad, ovaj model nema, nisu svačije potrebe iste, tako da neko ko nema potrebe da podešava radnu visinu, ovaj model završava posao i po pitanju nosivosti i po pitanju stabilnosti. Pritom, opet cenovno pristupačniji nego model 700. Tako da, to je u principu to. Nemam neke zamerke na sam sistem pakovanja, na takve stvari. Jedino hoće da se desi kada pakujete nogare unutra, morate da vodite računa. Znači, hoće da se desi da ovde zakači, ovako, pa ne možeš da sklopiš. Znači, vrat i nazad samo mora da ide po sredini. Znači, ne može levo-desno. Znači, bitno je da ovaj ovde deo, vidite, da ide ovako lepo centralno. Ako ode u stranu neku, ovako, ne može da se zatvori. Zakači. Znači, ideš samo centralno i pakuje se savršeno. U principu, ok je što se tiče i debljine i čvrstine limova, tako da za neku opštu upotrebu 550-ica radi posao. E sad, ovaj model, prvo, dosta je teži, ono je 6 kg, ovo je 10,5 kg, to je neki koliko, 70-80% skoro teži. Masivniji je, čvršći je. Podesivost ovoga ovde je bonus. Meni znači što tu može 50-50 profil da se spakuje. Znači i da se napravi radna površina kolika hoćete da bude. Znači prava stvar. Dalje, sama podesivost visine nogu, mnogo dobra stvar. Ceo ovaj sistem ovde je jako dobro odrađen. Što ti uzmeš ovo i ne moraš da se maltretiraš sada da ovo otkačiš pa da nešto držiš da bi izvukao nogu. Ne, ti bukvalno ovo uhvatiš i nogu podešavaš. Znači možeš i da je skineš. I vidiš kako je to odrađeno. Znači skroz dobra jedna priča, nema šta da se pokvari, a radi posao savršeno. Tako da, što se mene tiče, ova 700 je top odrađena. Bolje se malo pakuju noge, čini mi se, i u nju. Što se tiče čvrstoće, što se tiče bilo čega, nikakvu zamerku nema. Znači, jednostavno, vrlo kvalitetno. Tako da, samo je pitanje koji model vama više odgovara. Ne, uopšte nije pitanje da li valja ili ne valja Tough Build, samo je pitanje koji model vam odgovara, da li je to 550, da li je to model 700, šta vam se uklapa u budžet, znači to je to. Nemojte da zaboravite, do kraja 2025. Gama alati su pratiocima kanala Zona alata dali popust na sve Tough Build proizvode 7%. Vidjet ćete tamo kada treba da se izvrši plaćanje, imate da upišete kod, upišite Zona, kod 7% popusta imate. Nije malo. Tako da, eto, to je to. Ako imate još neka pitanja, u komentarima slobodno pitajte, podelite video ako mislite da će nekome biti koristan. Ako je vama se dopao video i koristan vam je, udarite like. Ja vas puno pozdravljam do sledeće epizode i sledećeg viđenja. Ćao!